Kada se tiče ove podele na pravoverne i one druge, Dušan je pomenuo ta jaz koji nastavi. Ja ovde moram sad da kažem, iz ove inicijative Belog listića uopšte nije nastala takva ideja o pravljenju nekog jaza. Svi ljudi, barem prema onome što sam ja čitao tekstove, gledao kampanju koja se dešava crtanje Dičića Gliša i to, ja nigde nisam primetio bilo kakav uput na to da su sad ovi drugi ne znam kakvi, a mi smo pravoverni. Šta više? Upravo od ovih koji su se najviše okomili na bele listiće, ja vidim tu stranu koja je emotivna. I evo šta može da se nađe u tekstovima u kojima se veoma negativno govori o belim listićima, a nisam našao ni jedan tekst u kojem nema barem jedne reči koju ću sada ovde pomenuti, a u kojem se analizira beli listić negativno. Evo, besmisleno, neodgovorno, jalovo, neozbiljno, detinjasto, pekmeženje, kaže, defetistički, morbidno, gubitnička opcija, kaže, muva koja uporno udara u prozorsko staklo, malograđanski narcisizam, egoizam. I sad Dušan dođe i kaže, nemojte da pravimo jaz. Pa čekajte, ali u ovim opisima, jedino što ja mogu da vidim kada neko kaže taj egoizam intelektualaca i slično, mogu samo da vidim ono što ja mislim da jeste karakteristika političkog života u Srbiji, a to je jedan anti-intelektualizam. Kaže, pusti me ti filozofije, Vladimir Milutinović je pisao tekst, daj ja da se bavim životnim stvarima. Životna stvar, uzmi preduzeće, uzmi ovo, daj neko nešto da daj, to je tako, je to. Dakle, beli listić nas vraća, Dušane, upravo na ono što ti kažeš, na to da se demokratija gradi na izborima. I po mom shvatanju, beli listić, pozivanje da se izađe na izbore i precrta glas zapravo daje podršku demokratskom sistemu. Čime? Jer nas podsjeća da imamo nešto u tom susretu sa državom. A šta je to nešto? Pravo na izbor. Deo mog prava na izbor je da precrtam sve. Ako smatram da ovaj sistem zaista jeste ovakav kakav sam ga ja upisao. Plus, kada se tiče odgovornosti, meni je drago da profesor Orlović kaže da možemo sad da menjamo izborni sistem. To da je to odlično. Ali kada se tiče odgovornosti, ovdje imamo jednu sada tezu, i ja mislim da se ona često javlja kao kritika belim listićima, a ja mislim neosnovano, možemo da polemišemo. Kritika je sledeća. Beli listić je nevažeći listić, da povećava izlaznost, da li može da utiče na to da SNS profitira od toga? Možda. Da li su beli listići odgovorni za to? Ne. Odgovorni su oni koji su od 2008. ili od 2004. radili tako da mi njima ništa ne verujemo i da ne možemo više da pristanemo na prevaru. Odgovornost za dolazak nekih drugih nije na belom listiću. Beli listić se tiče prava na izbor. A odgovornost je na onima koji najviše sada hoće da kritikuju beli listić. Zbog toga što je to dobra maska. Jer se računalo, daj na isti način kao što je bilo 2008. prevarimo me. Pa pristali su 2008. sad će ponovo, izvinite. Ja, ako sebe smatram slobodoumnim građanima ove države, imam pravo da ne pristanem na takvu vrstu ucene. I ja neću da pristanem.